Jovana, lepo te videti, ti si baš često prisutna u zadnje vreme u medijima, jesu ti dosadili malo novinari i mediji? Nisu mi dosadili, jer mi jedni bez drugih ne možemo. Ja se samo plašim da ja ljudima ne dosadim. Nekako me više to brine. Ali dobro, nema veze, negde ćemo, pokušat ću da nađem negde neku ravnotežu, da bude umereno, koliko god je to moguće. Po ogromnom uspehu pesme, Ludilo moje, po čemu ćeš ti pamtiti ovo leto? Pa pamtit ću ga po nekom ubrzanom rastu i sazrevanju, po nekom, da kažem, vrtoglavom preokretu u svakom smislu mog života. I tako se to dešava, ta jedna centrifuga gde ti pokušavaš da propratiš sve sfere svog života i svojih, da kažem, najbližih. To je stvarno jedan podvig i ozbiljan zadatak i nekako se trudim da svuda budem koliko god je to moguće u nekoj normalnoj meri, jer nijedna, da kažem, krajnost nije dobra, a stvarno je ovo sve nekako za mene neočekivano i nenadano i nekako za sada još uvek uspevam da to postižem, a zapravo ono što mi je najbitnije u celom tom ludilu da ostanem negde zdrava, što nekako malo bude nekad teško jer imunitet mora da kljokne kad se ne spava, a sve manje i manje imam sna i nekako se dovijam uz pomoć nekih vitamina, infuzija, ali spavanje mi sada trenutno predstave najveći problem. Teško uskladiti sve te obaveze i eto, nastupi, deca, sve. Pa teško je. Šta najviše ispašta tu? Sem tvog sna? Pa u suštini za sada ništa ne ispašta, ali je, mislim, nekako valjda je samim tim, dok si svestan svega toga, onda na to možeš i da utičeš, da ne dozvoliš da te baš nešto od svih tih sfera previše usisa, nego da ipak držiš pod kontrolom koliko god je to moguće svaku tu sferu. Mislim, sad ovako možemo da diskutujemo do preko sutra, da je teško, preteško je, ali je i prelepo. Retko kome ovako veliku popularnost ponovnu donese pesmu, uglavnom su to skandali. Kako si ti uspela da izbegneš skandale tokom svoje karijere? Pa ne znam, nekako sopstvom svojim. Jesi li imala neke, ne mora budu skandali, jesi li imala nešto što se uspela prikriješ od medija, sočno? Pa mislim, kao i svako od nas, mislim, svako od nas ima situacije i stvari u životu na koje nije preterano ponosan, koje u životu nekako ishitreno uradi, odluči. Mislim da ne postoji osoba koja nije kroz to prošla i nije se to dogodilo. Sad jednostavno ja prosto nisam taj lik, mene to ne loži, ne ispunjava me da budem u javnosti po nekim stvarima koje jednostavno nisu istina ili je to možda neki način da bi neko postao i opstao. Bolje da ne postojim nikako nego da postojim po nečemu što meni ne pripada. Ako se, da kažem, i desi neko stranje, uvek treba stati iza toga, staneš iza toga i to je to, mislim, nema šta. Ali generalno ja stvarno nisam taj lik i ne izbegavam ništa, nego samo postojim i trudim se da vodim neki svoj normalan život i da pričam o nekim stvarima koje nisu nužno vezane za neke svađe, za neke optužbe prema nekome, za neku, da kažem, napumpanu priču koja samo treba da donese prisutnost. Meni je to van svake pameti i nemam ništa protiv toga kad neko to radi ko je okej sa tim. Ja nikad ne bi bila s tim okej, jer se ja uzbudim i poremetim kad čujem uopšte da neko drugi prolazi neke neprijatnosti, a kamoli da to budem ja. Tako da svako ima svoj izbor i način kroz koji će, putem kog će da ide kroz ceo ovaj posao. Nekako meni za sada ovaj potpuno prija i ja neću tu ništa menjati. Ide tebi lepo. Kaži mi, da li će i Marija možda doći večera? Znam da ste nerazdvojne. Pa neće. Mislim, nismo bi baš toliko nerazdvojne, ali mediji to tako da kažem, taj odnos promovišu, neće doći i ono što je došlo u Lavaš, to je stvarno bilo i za mene iznenađenje. Ali uglavnom sve što je lepo i kad ona treba da bude tu da podrži, ona je uvek tu i meni je to sasvim dovoljno. Kaži mi, da li vas dve češće razmenjujete savete o majčinstvu ili o ljubavi, na primjer? Pa savetujemo se oko svega, bukvalno. Kad god ima neku nedoumicu, prosto to sa svim svojim drugaricama radim, kao i one sa mnom. Jednostavno svaka je za nešto u nečemu mastermind. I onda u zavisnosti šta kome treba u životu od saveta ili neke, da kažem, pomoći i nalaženja jedni drugima, na taj način to tako i, da kažem, uzimamo jedni od drugih, kao da kažem i svi. Ali u suštini ja stvarno mogu da budem srećna i ponosna što imam prijatelje kakve imam. Naravno. A koja tu više sluša, koja više savetuje? Pa zavisi šta kome treba. Uglavnom nema tu nekog recepta. Jednostavno kad je neki problem, ja uvek volim da se iskonsultujem jer sam inače ja ta koja uvek nekako teško preseca neke stvari i onda volim 100 puta da nešto izmerim, presečem, ali nekad se malo i zanesem i onda mogu i 1000 puta nešto da merim i da sečem.
ali nekad one tako budu objektivnije od mene i kažu mi od početka da šta treba kratiti i preko čega treba prelaziti, jer očigledno je moje trpilo mnogo veliko, a na primjer, eto, te prečice su meni mnogo značajne. Da li ste nekad pričali na temu Eurovizije? Ona je tamo stvarila najviđen uspeh. Da li ste pričali, da li to ne može nekad savjetila da se ti prijaviš da učestvuješ? Jel bi imala takvu želju ti? Pa za sada nemam. Za sada stvarno nemam, možda u budućnosti. Nikad se ne zna, jer za sve što sam rekla nikad mene to strefilo. Tako da, prosto nije mi to, da kažem, cilj, ali ako se nekad neke okolnosti nameste, nešto se dogodi, da me oni možda malo više onako ubeđuju u to ili da se desi nekad neka pesma ili nešto što je ispred mene, jednostavno možda se nacrta i objasni kako bi to trebalo, a da ja onda kažem pa dobro, možda bi ja to mogla, što da ne, ali videla sam da su bile i neke ankete i neka pitanja koga biste volili da vidite i bilo je onako zanimljivih odgovora u kojima sam i ja, tako da ne znam. Marije, tebi što da ne, mislim, svi to priželjkuju. Ma ko to zna? Ma ko to zna? Mislim, ne znam. Ja stvarno ne mogu da obećam ništa zato što ništa ne planiram. Nisam ni ovo sad što živim planirala u ovoj meri, tako da nekako puštam da se stvari meni dešavaju, ja sam tu da budem otvorena, da ih barem primetim. A vidjet ćemo ako bude nešto stvarno kvalitetno i vredno pažnje, ja se nadam da ću uspeti to da vidim, da mogu da nekako učestvujem u tome i da prođem i kroz to nešto kroz što do sada nisam prolazila, što da ne. Moram te pitam, kako si reagovala kad si videla, vjerojatno si videla onaj intervju Saletov, a naslov Marija Šerifović je kriva za brak Saleta Tropika i Jovane Pajić, znak pitanja, si poludela? Ne, ja više, rekla sam, ne želim uopšte da dajem bilo kakve izjave vezane niti za Mariju, niti za Sašu, zato što je to već onako prelazi sve mere i dare i mere, jer ja u stvari odgovaram na jedna te ista pitanja i dosadna sam i sebi i drugima. Ja sam stvarno ispričala sve što sam mogla vezano za tu temu i taj naslov je bio izvučen iz konteksta. Niti to Saša misli, niti je to istina. Jednostavno, mislim da smo stvarno proprali sve moguće naslove i portale sa tim temama i već je onako postalo degutantno. Ja inače ne volim da budem ni prema kome neprijatna, ali generalno stvarno kad se kofa prepuni, ono stvarno ispada baš bez veze, ono stvarno odgovaram na ista pitanja. Mislim, ne možeš ni da me pitaš o globalnom zagrevanju, ali generalno ja nemam reakciju više na to, jednostavno desi se neka nova fotka, neki nov događaj i uvek nekako isti tekst. Malo samo mašta nekada se uključi. Tako je, svi smo već nekako na to i navikli, ali evo što se mene tiče, ja sam stavila tačku na izjave od njima dvoma, zato što stvarno više televisa presenta, mislim da je svima preko glave, meni prvenstveno. Reci mi, da li je sad teško naći pesmu novu koja možda izađe posle Ludilo moje? Da li te sad plaši, da li možeš da pariraš to, uspeh ove pesme? Pa ne plašim se, ne plaši me ništa, jednostavno Ludilo moje ima svoju fioku i ja ne mogu da budem srećnija što je ona meni donela takav comeback kakav verovatno neko ni godinama da se trudi 5-10 godina ne može sebi nekako da priušti. I sad šta god da se desi posle nje, ja jedino što mogu da se trudim je da to bude jednakog kvaliteta. Neke pesme će se verovatno nekima dopasti, možda i više od Ludila, neke nekome manje, neko će biti potpuno razočaran, neko će biti oduševljen i to je jednostavno nekako dato svima na izvolite da ih svako doživi i preživi onako kako ume. Ja ću se samo truditi da zadržim taj kvalitet i da snimam ono što ja osjećam da treba i Ludilo moje ima svoju zasebnu fioku, svoj zlatni pehar, a za dalje ćemo vidjeti, bitno je samo da nekako nastavimo ovaj kontinuitet. Svi jedva čekamo tu novu pesmu, tako da hvala ti puno i srećno na nastupu. Hvala i hvala vam što ste došli.